Pozdrav ljudi, evo me, ja sam izašla danas. Jutros kad sam se probudila oko 9 sati čula sam ga, opet mi je bio ispred vrata. Nisam stigla, otišao je, krenula sam sa biber sprejom da izađem i otišao je. Ne znam šta je radio, šta je tražio, šta je radio u dvorištu, ali je nešto mrmljao, pričao je nešto. To me je i probudilo. Tako da nemam pojma šta se dešava, ja sam izašla, inače već nekoliko dana ne izlazim iz kuće, samo što sam juče išla do prodavnice, ali sam imala sreće. Tako da, ne znam, razgledam tu. Biće lakše kad opadne lišće, vidjet će se sve i sve će biti drugačije. Nego ajde da obiđemo biljke, nisam uopšte izlazila da ih obiđem. Ne znam šta se dešava. Kupus je porastao, ali i dalje je izjeden. Ovaj je dobar. Ali ovaj je izjeden. Nadam se, rekli su u četvrtak da će biti kiša. Nadam se da će pasti kiša. A šta se radi, tako je sa kupusićem. Suvo lišće već počelo da pada. Vidimo paradajz, opa, ovaj mi je pocrveneo. Ali vidite, sve ga napadaju smrdi bube. On je pocrveneo. Ovi paradajzi su potpadali. Nisu uspeli da ostanu. Vidite, sve dole. Kako je to tu. I ovdje je pa otpao. Šta da se radi? Tako je to. Sve zbog smrdi buba. Ajmo tamo da vidimo, suncokret mi se osušio. Ovo je strašno. On se potpuno osušio. Šta da se radi? Jao, kako mi je krivo. Ne znam, da probam večeras da ga zalijem. Treba da odem po vodu, a ne mogu da izađem. Ne znam šta da radim. Boranija se drži. Ova je super. Nadam se da će do decembra da rodi nešto. Da vidimo ovu boraniju. I ova boranija se dobro drži. Evo ovdje ima neki izdanak. Ova se suši. Ok, neka je uspela, da kažem. Vidite kako se uhvatila. Evo je smrdi buba, vidite? Vidite te smrdi bube, ima ih puno. Šta da se radi? Malo da se prošetam po dvorištu. Ne mogu da se opustim uopšte. Znači, baš mi je frka. Nervira me. To kad vas neko opseda u vašoj rođenoj kući. Samo se nerviram. Nemo šta Leo radi. Već sam mu dala 2 keksića. Pojeo je, ali evo ga, on uživa u hladu. Gdje si, debeli? A? Gdje si? Gdje si, Cesko? Cesko? Si ceskaš? Pa hoću da se ceskam odmah. Jao. Dušu dao za ceskanje. Ceskanje? Ajde, ustaj. Ajde, ceskanje. Vidite tog lepog psa. Vidite tog lepog psa, blesavog. Ajde da vidimo šta rade mačke na prozoru. Da li su na prozoru? Pa jesu. Evo ga opet ova paučina. Daj da je sklonim. Ovaj pauk uporno pravi ovdje mrežu. Ali ja ga uporno sklanjam. Gdje si? Eno ga beli gore. Gdje si, belisimo? Gdje si, Jupile? Miki, dođi, Miki. Samo nam je Jupile tu. Blesavi. Evo ga i Mika. Došao mali Mika. Kako volim da sam na prozoru da se igram. Ćap.
A Miki tamo klopa. A vidite belog gore, kako je on seo na frižider i kako gleda. Lepotan jedan moj. Lepotan. Vidim tamo se nešto dešavalo. Nije ništa, sve je na mestu. Šta da se radi? Tako je kako je. Gdje ste, Mackenzije? Gdje ste? Znači već je počelo polako da opada lišće na sve strane. Evo Jorgovan ima ovde semenke. Vidite kakve semenke ima Jorgovan. I to stoji osušeno. Totalni haos. Gledam tako na sve strane, ne osjećam se baš mirno. Veliki je ovo stres za mene što se dogodilo. Ali imam ovde jednu ružicu i evo je neka osica. Vidite kako leti. Kako je došla tu na ružicu. Pogledajte. Neka osica, šta je ova? Nemam pojma. A ovdje imamo, ove ruže ćemo da iskidamo. A ovdje imamo ovu jednu ružu. Grožđe, ono je dobro, da vidim kako je. I ono se suši. Znači imat ću dosta suvog grožđa, samo su ovi grozdovi gore dobri. Evo je ova biljka dosadna. Ovaj korov. Ne mogu da iščupam. Moram s makazama to. Ovdje je skroz zaposela sve. Evo mi je nana ovdje cveta. Nane uvijek ima. Vidite kolika je nana. Pogledajte kolika je nana. Evo ovdje je procvetala baš. Baš dosta što lepo miriše. Joj, predivno. Predivno. Ne znam kako ću da odem po vodu, ali nekako ću morati. Ne znam da li ću danas ili sutra ujutru da vidim. Da dovučem makar 10 balona, ali vrućina je. Danas su rekli 34 stepena, 33, 34. Ne deluje me kao da je toliko vruće, ali dobro, ovdje sam u hladu. Ali kako se zove, tamo kad se krene, tamo je sve sunce. I na suncu je vrelina užasna. Ne može da se podnese. Meni je do 30 stepeni nekako okej. Nemam pojma šta ću da radim i kako ću, ali šta da se radi. Mora da se živi, uprkos svemu. Šta da radim. Tako je kako je. Ništa, ko hoće da mi pomogne da preživim do 19. tamo otprilike treba da dobijem jednu donaciju. Može svako, imate ispod u opisu videa, da mi pomognete na neki način. Pod velikim sam stresom, ali uprkos tome izašla sam napolje, nema nikoga, to je dobro, ali ovo jutro opet mi se nije dopalo, ne znam, nikako ne mogu da ga oteram. Volela bi samo da ode iz zaklopače, da mogu da mirno funkcioniš. Tako da ništa ljudi, vidimo se u live-u. Ljubim vas, budite mi pozdravljeni. Pozdrav. Vum.